U sredu, 21. avgusta, na gradskom trgu u Petrovcu na Mlavi, održana je humanitarna akcija za našu sugrađanku Vesnu Šubert, koju su organizovali kolektiv osnovne škole Jovan Šerbanović iz Ranovca, savet roditelja kao i učenici ove škole. Milica Paunović nam je rekla nešto više o samoj akciji. Poštovani gledalci, evo nas na trgu, gradskom trgu u Petrovcu na Mlavi. Danas je organizovana još jedna humanitarna akcija za našu dragu sugrađanku Vesnu Šubert. Naime, kompletan kolektiv osnovne škole Jovan Šerbanović iz Ranovca i savet roditelja učestvovao je u organizaciji ove akcije. Milice, šta je ono na čemu ste vi konkretno radili danas? Danas smo prodavali kolače koje su mesile mame učenika škole Ranovac, manastirici Kladoro, pošto je to područno odeljenje škole Ranovac, zajedno sa decom, učiteljima, nastavnicima i roditeljima, da bi se sredstva koje prikupimo uplatila na žiro račun za lečenje naše direktorke Vesne Šubert. Kako ide, kako teče akcija? Akcija, odziv je veliki. Baš su ljudi se dosta odazvali i došli su, neki su čak i uplaćivali, nisu hteli da kupe kolače, skoro da smo sve prodali do sad. Ne znam tačno koliko smo skupili, ali sve će to biti uplaćeno na račun. Hvala vama, Milice, na ovom razgovoru i želimo vam zaista uspešnu ovu akciju do kraja. Hvala i vama. I deca su se isto odazvala i deca su baš jako potrešena i jedva čekaju da im se direktorka vrati. I dalje apelujemo na sve ljude dobre volje da se priključe akciji da pomognemo Vesni Šubert. Evo i računa na koje možete izvršiti uplatu da bi se sakupila sredstva za operaciju u Grčkoj koja je potrebna Vesni. Dinarski račun 205-9011-0077-83145-58. Devizni račun 903 102 68 48 640.